ali i veličanstveni skupe. Po želji porodice i moje drage kume Mime, ja sam ovde da se oprostim sa našim i vašim velikim tozavcem. Sada, kada je njegovo plemenito srce naprasno prestalo da kuca, ostaju samo naša sećanja i uspomene na zajednički rad, na putovanja, koncerte, na druženja i beskonačne priče koje su se završavale duboko u noć, a najčešće u ranim jutarnjim satima. Bilo je to naše vreme neponovljivo i nepovratno. Bez Tozovca ta magična privlačnost druženja izgubit će svoj sjaj, jer je on davao smisao. Ali ostaće nešto i više od toga. Dragi kume moj, dragi prijatelju, dragi brate, tvoja umetnost, besprekornost, muzička i ljudska veličina, dobra i plemenita duša, veliko srce i dobar, najbolji i odan prijatelj. Učili smo od tebe koji si sjedinio sve što jedan muzičar može poželiti, i stih i melodiju, i najdivniji bel canto tenor i virtuoznost prstiju što miluju dirke harmonike. Od one noći kada si došao u Romanita 1977. godine da bi slušao po tvojim rečima jednu mladu, talentovanu pevačicu, mi drugujemo pa smo se eto i okumili. Bio si celog mog umetničkog života moj vetar u leđa i moja podrška. Učestvovao si u svim mojim radostima i tugama, u svim mojim uspesima, u velikim koncertima i u manjim koncertima. Zajedno smo prošli svet, obišli smo New York, Ameriku, Australiju i još mnoge druge zemlje. Mi, tvoji muzički pratioci i sledbenici, umeli smo da proniknemo u tuđu dušu, dušu nekog pesnika i kompozitora, a ti si svima nama svoju sopstvenu dušu iznosio sam kroz sopstvenu pesmu, stih i sopstvenu harmoniku. Ima li većeg stvaralaštva? Lična interpretacija sopstvenog dela. Kažu, bio si šarmer na sceni. Jesi, istina je. Ali ljudi koji su te poznavali i upoznali sve više, reći će da je to scenska metamorfoza i fatamorgana. Jer u običnom životu krasila te je ozbiljnost, obrazovanost, neka magična intelektualnost, gospodstvenost, urođena naravno, odmerenost i smirenost. Tvoje lucidno vreme šarmerstva svojim prijateljima darivao si od 2 do 4 po ponoći. Iz tebe je tada izlazila vulkanska lava mudrosti o svemu što nas životno okružuje. Jednom je jedan veliki i savremeni filozof rekao da se najviše pripremao za improvizovane govore, kao da si ga slušao, jer tvoja disciplinovana i dugotrajna priprema koncerata i nastupa je nešto što nije improvizacija i rutina. Ta lucidnost improvizacije, šarmerstvo i šou, ponašanju predstavljanju svoje muzike, iskazivao si pred publikom na njihovo ogromno oduševljenje. Jedan njegov i naš zajednički prijatelj je napisao na Facebooku sledeće. Nove godine po beogradskim restoranima i zabave u hotelu Lepenski vir u Donjem Milanovcu, koji smo zajedno provodili, je nešto nezaboravno. U klubu književnika, gde si bio čest gost sa svojim pobratimom Radmilom Armenulićem i Mirom Armenulić, sala kluba ustajala je na noge i tražila da pevaš, iako si došao samo da se provedeš. Naravno, nisi nikad mogao da ne uslišiš želju i molbu slušalaca i gostiju u klubu. Šalio si se sa Ivom i vlasnicima kluba da ti daju honorar. Buda je brže bolje donosio flašu vina i krempitu i rekao, to ti je honorar, i Ševecki je govorio. I još bih nešto rekla.